Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo sočnu butkicu. Idemo! Prvo što ću uraditi, svežu butkicu od 2 kg izbušit ću ovako sa nožem, što dublje može da prodre nož na par mesta. Evo ovako. I tako ću uraditi po celoj butkici. Kad sam pripremila butkicu, sad ću napraviti marinadu. Za to mi je potrebno 20 ml alkoholnog sirćeta 9%, 30 ml biljnog ulja, potrebne su mi 3 kašičice soli, bibera krupno ovako mlevenog, biber stavljate po ukusu i stavit ću malo svežeg bibera sitno mlevenog. I sada ću sve to promešati. I sad kad smo pripremili marinadu, prvo ćemo staviti ovako ove zareze gde smo sa nožem izdubili i utrljati sa prstima. Pa ćemo onda s polja utrljati marinadu i tako ćemo uraditi sa svih strana. I ovako izmariniranu butkicu stavit ću sada na papir za pečenje, stavila sam 2 komada i sada ćemo lepo to sve uliti. Kad sam uvila u papir za pečenje, ostavit ću sa strane i sad uzimam foliju i raširit ću ovako dužu i iz par delova ću je preklopiti i staviti butkicu na foliju. I sada prebacujem butkicu na foliju i nju ćemo ovako lepo upakovati. I ovako kada uvijete i foliju, gledajte da što više pritisnete, da nema vazduha, da što više istisnete i sada nosimo u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 2 sata. I evo posle 2 sata pečenja meso je gotovo i sada ću ga odvojiti ovako, otvoriti foliju i papir za pečenje. Sada ću pripremiti sos, za to mi je potrebno 3 supene kašike soja sosa, 1 kašičica senfa i 2 supene kašičice meda. I to ću sada sve lepo sjediniti. I sa ovako pripremljenim sosom premazat ću meso. I ovako premazano meso nosim sada u zagrejanu rernu na 200 stepeni da se zapeče 30 minuta. I evo naša butkica je gotova i sad ćemo sačekati malo da se ohladi pa ćemo je iseći. I evo meso se malo prohladilo i sada ćemo iseći da vidimo kako to izgleda. Kako je sočno, svi sokovi su fino ostali unutra. Sa ovom marinadom i svojim sosom je fantastično. Sad ću iseći i ovu stranu, ovako. Vidite kako je to fino, lepo sočno, mekano,
ukusno. Možete poslužiti uz vaš omiljeni prilog, u salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i naravno obavezno pripremite ovu sočnu botkicu. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas spremamo rolovanu svinjsku butkicu. Idemo! Ovdje imam svežu svinjsku butkicu od 2 kg i prvo što ću uraditi, odvojit ću kost od mesa. Ovako pratite kost i pazite da ne presečete kožu. I kada sam odvojila kost od mesa, sad ovako ovo meso malo da je zadebljalo, tu ćemo ga samo malo rasići da se ono razvuče. Tako ćemo uraditi sve da vidimo da je zadebljalo meso. Zatim ću preko mesa staviti foliju i izlupati sa tučkom za meso da se istanji. Evo meso sam izlupala i sada ću pripremiti mešavinu začina za meso. Za to mi je potrebno 1 kašičica puna soli, bibera po ukusu, mešavina začina za meso. Ovo je grčka mešavina začina za meso, koristit ću pola kašičice. Unutra ima ruzmarin, majčina dušica, origano, uzet ću beli luk u prahu i to ću sve sada lepo promešati. I sada ću posuti ovu mešavinu po mesu i dobro ovako utrljati. Kada sam utrljala začin u meso, dodat ću 6 čenova belog luka koje ću usitniti u presi. Potom ću utrljati i beli luk dobro u meso. I sada ću urolati meso, malo ga ovako priklopite i samo uvijate ovako kao rolat. I ako ovako meso vam ima ovaj žig, pošto sve meso ima taj žig, nemoj da vas buni, to je jestiva boja, grožđana boja i tako da ne morate da skidate. I evo dole sam stavila kanap s kojim ću učvrstiti meso i sada stavljam meso i vezujem ga u čvor. I tako ću sav kanap zavezati. I ostalo je još ovako da ga vežem, koje će ga držati sa strane. I na kraju odsečete krajeve od ovoga kanapa. Ovako pripremljeno meso umotat ću u papir za pečenje. I na kraju u foliju za pečenje. I ovako pripremljeno meso stavite u vatrostalnu posudu i nosite u prethodno zagrejanu rernu na 180 stepeni da se peče 2 sata. Nakon 2 sata pečenja otvorit ćemo foliju. I iseći ću papir za pečenje.
I kad smo otvorili foliju i papir za pečenje, vraćam ga nazad u rernu na 200 stepeni da se zapeče 30 minuta. I evo, posle 30 minuta meso se zapeklo i sada ću ostaviti da se dobro ohladi, pa onda nosim u frižider da se lepo stegne preko noći. I evo, naša rolovana butkica se ohladila i sada ćemo iseći da vidimo kako ona izgleda. I evo, pogledajte kako je ona ispala, kako je fantastična. Videli ste, priprema je veoma laka i brza. Možete poslužiti kao hladno predjelo, uživati uz vama omiljeni prilog i salatu. Ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu rolovanu svinjsku butkicu. Prijatno! Zdrav! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo svežu svinjsku kolenicu. Idemo! Prvo što ćemo raditi, sitno ćemo iseckati 2 glavice crnog luka. Kad smo iseckali crni luk, sada ćemo iseckati 6 čenova belog luka. Na 3 supene kašike ulja propržit ćemo seckani crni luk i beli luk dok ne omekša. Kada smo propržili crni luk i beli luk, ja ovdje imam 1,5 kg svinjske sveže kolenice. Vidite kako je lepa. Isečete ovako na ove komade ili zamolite mesara da vam iseče. Sad ću je spustiti u luk i pustiti da se proprži. Sada ćemo meso okrenuti i začinit ću ga. Vidite kako se lepo peče. Sada ću dodati soli, dodat ću bibera dodate po ukusu i nastavimo dalje da pržimo uz povremeno okretanje. Evo vidite meso kako se lepo prži, okrećite ga ovako sa svih strana da se lepo svuda zaprži i tako radite jedno 15 minuta. I evo, posle 15 minuta prženja dodajemo 6 supenih kašika soja sosa i nastavit ćemo dalje da pržimo, povremeno okretajući meso dok se sos ne ukrčka. I evo, kada se i soja sos lepo ukrčkao, evo vidite, sada dodajemo litar vruće vode. Litar, u stvari, da vidimo da prekrije meso. Vidjet ćemo otprilike koliko je to, ali to će biti litar vode. Dodajem sada začine, 2 lovorova lista i dodajem par zrna bibera. Stavljamo poklopac i ostavljamo da se sad to sve lepo krčka na tihoj temperaturi sat vremena. I evo, posle sat vremena kuvanja, kako izgleda meso. Vidite, lepo fino se i ukrčkalo. Sada dodajemo 7 supenih kašika sirćeta. Alkohol će ispariti, znači alkoholno sirće koristimo i ono će učiniti da meso bude mekano i rastrsitije. I ostavljamo sada ovako da se krčka još 15 minuta, povremeno okretajući meso. Bez poklopca, naravno. I evo, posle 15 minuta krčkanja, kada smo dodali sirće, sada dodajemo 2 supene kašike smeđeg šećera i promešamo i ostavimo da se ukrčkava uz povremeno okretanje mesa. Znači, ostavit ćemo dok nam se ne ukrčka sos i dok suvišna tečnost ne ispari. Evo vidite, u ovom momentu
već sada lagano počinje meso da se odvaja od kostiju, a vi ovako uzimate fino ovaj sos, prelivate preko mesa da ne ostane suvo i ukrčkavamo sve dok ne ispari suvišna tečnost. I evo kako izgleda naše meso posle jedno 15 minuta kad se sos lepo ukrčkao. Ono je sada gotovo i mi možemo da ga poslužimo. I evo sad ćemo naše jelo poslužiti. Pogledajte ovo meso kako je fantastično. Ovo je odličan recept za pripremu svinjske kolenice, sveže. Ja ću ga poslužiti uz prilog kuvani krompir. Tu je kupus salata od kiselog kupusa, papričice ko voli. Malo ćemo sipati safta preko. Evo vidite meso kako je mekano, rastresito, sočno, odlično je. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovu svinjsku kolenicu. Prijatno!